Kosovo, smešno što te pita, naravno. Koliko ti je Kosovo u srcu? Pa ja sam, verovatno kao i svi koji smo rođeni dole, pupčanom vrpcom vezan za Kosovo, prema tome... A kad ne možeš da ideš, kako to izgleda? Pa njega sad ima više u meni i u srcu i u duši nego što ga je bilo dok sam živio dole i dok sam rastao tamo. I kako to? Mnogo ga je više. Mnogo ga je više. Jeste. A te razumeju ljudi kad im to kažeš? Pa oni koji su to doživjeli razumeju. Oni koji ima je to sve strano, verovatno me gledaju sa čuđenjem. A kojih je više sada? Pa ja mislim da je više ovih koji manje razumeju. Verovatno je posljedica toga što imaju manje informacije svega onoga što se dešavalo. I mi smo narod koji voli često da zaboravlja nešto što je bliska. Jeste. Što je bliska prošlost. I tu je jedan od problema zašto mi stalno idemo iz početka i stalno se vrtimo u krug. Istorijski gledano kroz sve događaje kroz koje smo naišli. Dosta ćemo pričati o...